Aj za gocu. Da li je istina da, da se nisi pozdravila sa dosta ljudi zato što ih ne voliš? Bravo. Ja sad ne znam, dobila sam opomenu danas. Ne, to je spoljno sveta, ovo je za ovdje, kad se pozdravljala na kraju. Gocu, je li ti smatraš kao gazda da bez posljedica mogu da odgovorim na ovo pitanje koje je vezano bilo za još uvek farmu i nije vezano da, vezano je za farmu u smislu u trenutku hoću, sad samo moram da znam da li mogu. Daj mi olovku da je nacrta. Imaš ovakvu arenu, čekaj da ti nacrta, imaš arenu. Ovo je već s tvoje strane vrlo drsko. Imaš arenu ovako. Čekaj da ti nacrtam, čekaj. Šta si mi pitao, zašto si sa nekim ljudima nisam pozdravila? Čekaj da ti objasnim. To je znak, pozdravljamo se onog trenutka kada napuštamo arenu. Ti si ovdje u areni. Ti ovo što sada radiš ovdje, izvini, ko ćeš te izgužvano. Daj da ti nacrtam. Gužvajte, gužvajte. Daj da ti nacrtam, pa čekaj. Ne, gledaj, ovo je arena, pas. I sad ti si ovdje u areni. I mi smo ovdje oko arene. I ti sada bla bla. I ti izađeš. Jeste. I ne pozdraviš se s nama. Ja te pitaš što si nisi pozdravila. I ti kažeš, nije pitanje za farmu. E sad ako treba mogu i da ti obojim. Ko ćeš si ukapiralo po... Meni se jako dopada što ti ovdje hoćeš da ostaviš utisak takav da dobiješ recimo emisiju, ne znam gde treba da bude. Već ima emisiju. Ne, ja imam emisiju, imam svoju internet televiziju, tako da mi ne treba. Imaš i televiziju. Internet televiziju. Sajim ti jedno čekaš, on se kaže da bilo bi lepo kao ovaj, da te niko ne isprati kao nekoga ko odlazi, nego hvala Bogu kao nekoga ko je možda pobednik. Aj, odgovori na pitanje, a ne da filozofiraš. A zašto si ti ovo radio i želeo mene da poniziš, ti imaš da mi crtaš pitanje? Ne, ti ponižavaš sve nas, tu nećeš odgovoriš na pitanje. Postavljeno ti lepo pitanje. Ti se praviš luda. Danas sam opomenuta i pokušavam samo da proverim da li je to nešto što mogu i smem da kažem. Nisam se pozdravila sa ljudima kojima sam htjela da ostavim, znajući da odlazim. Želela sam da ostavim jednu zamkicu malu u kojoj će oni pokazati svoje lice u smislu da eventualno sebe podignu u celoj toj priči ili da, naravno, ako imaju kapacitet za to, to bude to, a slučajno ako ne, onda padnu.